Ove reakcije tokom prvog susreta izazvale su lavinu komentara na društvenim mrežama. Lepi Mića i Nenad Aleksić Ša su sinoć gostovali u emisiji Narod pita. Njih dvojica su u Beloj kući bili ljuti suparnici i često su ulazili u verbalne sukobe. Sada je procurio paparaco snimak na kome se vidi kako se Ša i Mića ponašali pred početak emisije. Dok je Tona stavljao bubice pevaču, reper mu je prišao i oni su se pozdravili vidno raspoloženi. Ova njihova reakcija tokom prvog susreta u studiju je iznenadila mnoge, s obzirom na to da su se svađali mesecima. Šaki povikao je Lepi Mića kroz osmeh. Gde si Mićo sunce moje, odgovorio je reper vidno raspoložen. Šaki i ja se svađamo ceo život, a nikad se nismo potukli, rekao je Lepi Mića. Ne, nismo, to ne daj Bože, dodao je Ša. On ima svoje, ja imam moje. On ne odustaje, ja ne odustajem. To ti je kao verbalni rat, ali sa čorcima, rekao je reper. Vređamo se mi, dodao je Mića, vređamo se, ali to usputno. Sa Mićkom je to tako uvek, rekao je Ša.